Dobar dan poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu recenziju na kanalu Motodnevnik. Danas imamo Yamahu Tenere 700 koji je, ja mislim, najpopularniji motor u svijetu za sve hardcore entuzijaste koji vole da voze motor po svim putevima. Krasi ga fenomenalni CP2 agregat koji deli sa agregatom iz motora Racer 7 i u ovoj verziji je, da kažem, dodatno unapređen i malo, da kažem, prilagođen Euro 5 plus normama. Dobio sam pitanje od nekog dečka skoro šta je sve izmenjeno na Teneri osim farova i TFT ekrana. Pa Yamaha je izmenila puno stvari, navešću sad listom sve šta su menjali i ja sam na prvu loptu rekao ok, nisu neke izmene, ali ono što je najbitnije izmenjeno, da kažem, osim farova koji super rade, inače noću testirao sam ih, baš lepo osvetljavaju put i kratka i duga stalno su upaljena i bukvalno ti lepo osvetljavaju kratki snop svetla i dugi, što je sjajno. Ekran je, naravno, kao što je dečko rekao, promijenjen i dodatno je, da kažem, nekako premium izgleda i super mi je što se vidi odlično i kad je jako sunce upereno u njega, tako da ekran je stvarno, da kažem, nekom drugom nivou. Osim toga, Yamaha je promenila svašta, ali ono što je najznačajnije, bih rekao, vešanje napred i nazad. Dolazi naravno i rally verzija sa još boljim vešanjem i većim hodom napred. Ovo ovdje je 210 mm hod, zadnji amortizer je 200 mm, ali izmijenjen je bukvalno čitav, što kako oni kažu, refine. I napred i nazad. Ono što je sad super, što možete na prednje viljuške, što niste mogli ranije da kažem, podešavate preload, plus rebound i dumping. Na zadnjem amortizeru isto to. I ono što je super, imate ovdje ovaj točkić, pokazat ću ga posle ako uspijem da ga uhvatim ispod blatobrana, gdje možete da namestite preload. Što je super, zato što ranije i malo, da kažem, kritika dešavalo se za neke jače off-road vozače da udari, da kažem, u kraj vešanja ako pređete preko nekih baš većih rupa. Sad to teško će bude slučaj, plus to, da kažem, držanje tog amortizera je sad čvršće izmijenjeno da bude nekako motor, da kažem, čvršći pri nekoj jačoj off-road vožnji. Izmijenjen je ceo korman, sad ima ove nove dugmiće, komande kao na svim ovim novim Yamahinim modelima. I ja sam srećan zbog toga, zato što su i dugmići sad veliki, lepi, kvalitetni, to mi se sviđa. Šta nije promijenjeno? Cena je ostala maltene ista. 11.890 prošle godine bio je 11 možda 500, tako neki 300 eura, čini mi se skočila cijena. Težina motora i dalje ispod 205 kg, što je super. Znači, iako je težište gore i zbog motora i zbog rezervoara, težina nije toliko osjetna. Da, visina sedišta je 875 i postoji opcija ugradnje, da kažem, nižeg sedišta i nižeg setovanja amortizera za niže vozače. Meni 181, ja da kažem, na gornjem delu stopala stojim. Položaj sidenja jako, da kažem, opušten i noge kad podignete, da kažem, imate neki taj opušten položaj, možete se voziti satima. Sedište mi je delovalo probitno da je na tvrđoj strani, ali vozio sam se sad već preko 500 km i rado bih putovao s tim svuda po svijetu. Šta još nije promijenjeno? 16 litara rezervoar i gume sa unutrašnjom gumom. To sad dosta njih kritikuje i pita se što nije Yamaha ubacila tubeless gume kao neki konkurenti, ali ima neki njihov odgovor tu iza koji ja ne znam. Meni šta je bilo čudno je zato što sad pričat ću to u stvarima koje su promijenjene. Sad imamo ride by wire, elektronski gas, ali nemamo tempomat, što je jako čudno. Naprimjer, na Tracer 7 i na MT-07 ima, na Teneri nema, što bih rekao da je možda mali minus i propuštena prilika od Yamahe da to unapredi, ali to je što je. Sad šta je promijenjeno? Bukvalno preko 10 stvari. TFT ekran, kao što sam rekao, precizan, lijep, meni jedan od boljih na ovakvim motorima. Modovi vožnji, elektronski gas, dosta lepše to radi sad u vožnji, upeglanije nego ranije gas na Saili, što je omogućilo da imaš sad i traction control, što ranije na Teneri nije bilo, što ja mislim da je dosta bitno, pogotovo kad voziš sa ovim nekim 50-50 gumama i voziš po putu i ovamo traction control zna da pomogne u vožnji. Nogostupi su sad širi, to jest ovdje gdje stavljaš noge i nekako je lepši položaj kad ostaneš. Testirat ćemo i to u vožnji. Air intake je sad prerađen da nekako malo dobije više torka u nižim obrtajima i obzirom da motor je u fazi razrade i vozimo ga do nekih 5000 obrtaja, mogu reći da je to tačno. Bukvalno u tim niskim obrtajima vidiš, pogotovo kada staviš u sport mod, koliko lijepo povuče motor. Vetrobran, iako deluje isti, sad je jednodelni, ranije bio iz 2-3 dela, ali nekako sad je nekako lepše upakovan ovaj dizajn. Poklopac za gorivo, ranije se skidao skroz, bukvalno baciš ključ, izvučuješ ceo poklopac, sad je pomeriš ga, sipaš gorivo i vratiš. Imate sad USB-C port napred, to mislim da ranije
nije malo i imamo nove LED farove. No idemo mi ovo da vozimo u svim uslovima pa ćemo da vidimo kako se motor ponaša u svim, da kažem, uslovima vožnje. Tako da ostanite do kraja klipa ako vas zanima ovaj motor i like, subscribe i ostalo. Znate sve već. Da vidimo kakav je motor za vožnju po autoputu. Motor je još u fazi rasrade. Prešao je 244 km. Temperatura napolju je prilično topla. 38 stepeni. Zato ne nosim opremu, što ne savjetujem. Svakako ne idemo brzo, a hoću podeliti neke utiske. Vezano za vožnju na autoputu. Nećemo moći sad ništa brže da idemo. Obzirom da u fazi rasrade motor traži da se pazi i mazi, da se vozi ne uvijek pod konstantnim gasom i do 5000 obrtaja, ali ja hoću da podelim s vama kakav je osjećaj voziti Teneru na autoput. I evo ti sad lupam, sad ćemo iz ovog kamiona u 6. brzini na 4000 obrtaja, ideš neki 95 km na sat i tad je, da vidimo koliko je prosječna potrošnja. Prosječna potrošnja je tad 3,1 litar. Ako podigneš na 2,7, 3,1, ako podigneš na 4500 obrtaja, onda tu ideš neki 105 km na čas. Motor ima bukvalno toliko snage da ga odvrneš. I ovdje već ideš 105, što je skroz ok, prosječna potrošnja je 3,4 litra. Sad ćemo zaobiđemo kamion da priđemo 5000 obrtaja i ako bi konstantno vozili na 5000 obrtaja, onda bi potrošnja skočila na nekih 4,7 litara ili manje, ne? O ne, 3,3, fantazija. Udobnost na autoputu. Udobnost je, mogu da kažem, prilično dobra. Prvobitno kad sam seo na motor delovao mi je neudobnije od prošlogodišnjeg modela, ali onda sam poslije skapirao da su menjali zadnji amortizer i viljuške su drugačije i onda sam čačkao malo preload na zadnjem amortizeru i onda sam vidio da u principu on je malo više bio zategnut za tu neku kao sportsku vožnju. Tako da onda sam ga malo opustio nekih par stepena u soft. On ima inače 25-26 podešavanja za preload, zavisi da li nosite sapodnika, da li putujete s torbama, koliko ste teški itd. Ja sam ga stavio na nekih recimo 6-7 od softa, najmekšeg, i sad je u principu jako, kao da putuješ sa lađom, brate. Zaštita od vetra, ne krećemo se nešto sad brzo, ali ono što mogu da primetim sa strane, ovdje vam prelazi vetar i što je super, hladi ti ruke, pogotovo kad je 35 stepeni na polju ili ako ste još u full opremi, bukvalno niste svesni koliko ispod vam isparava telo. Ja sad kad sam stao na pumpu sam tek video koliko sam žedak, zato što, brate, bukvalno te sunce i vrućina te da kažem, istope nekako. Ovaj vizir sad ću baš da testiram, evo ovdje nema vetra uopšte, znači negde tu u ravni sa očima, nema vetra, gore u vrh kacige ima i ja se sedim, da kažem, opušteno, 1,81 sam visine. Sad ako se ovako ispravim skroz, ispravim kičmu, onda tad osjećam vetar u kacigi i u vratu malo, tako da ako ste malo visočiji, možda će da vam treba malo bolja zaštita od vetra. Za snagu, za preticanje ne bih puno da pričam, obzirom da je motor u fazi rasrade, ne mogu da ga istestiram. Eventualno mogu se približiti kamionu na neki 3500 obrtaja pa da dam gaz, čisto to da vam pokažem. Znači idemo malo da mu priđemo, onda pustimo gaz i evo motor pada neki 3500 obrtaja. Da, žmigavac, mi smo sad, ima dva režima vožnje, pokazat ću vam poslije to. Mislim, motor ima snage, bukvalno na vrh gasa sam dao i to. Da nije nešto sad dovoljno, ali mislim da je ovo više nego što ikom treba snage. Sad ovaj novi TFT ekran je nekako pregledniji i preko dana i na suncu. To mi se sviđa, malo su jasnijevi brojevi. To mi je skroz cool. Sad kad zadržite ovo dugme, čekaj jednom da stisnem, stisnem jednom. Uglavnom kad dajete gas,
ne možete da menjate ništa, ali kad pustite gas možete recimo ovdje da stavite u sport i u principu imate tu još neka podešavanja, da ugasite ABS, da ugasite traction control, ali sad ćemo probamo recimo sport mod sa 3.500 do 5.000 obrtaja. Toliko koliko možemo da vidimo da li je malo bolja responsivnost na gas, obzirom da od ove godine Tenera ima ride by wire sistem mod ove vožnje. I to mi se sviđa zato što bukvalno deluje da je dosta upeglaniji gas, znači nije nešto da te cima, u sport modu cima malo, mislim nije sad nešto da ti smeta, ok mi je, nije sad na svako dodavanje gasa, bukvalno možeš da doziraš gas i da ti bude prijatno. Ajde da vratim na Explore. Na Explore responsivnost na gas je skroz pitoma, lepa, to mi se sviđa. Znači nema ni u jednom trenutku da ti je nešto neprijatno. Da imaš isto da menjaš temu, enduro da staviš više, neće, nešto nema veze, ali uglavnom ima dve teme za prikaz, da kažem informacije. Od informacije imate da vidite potrošnju, temperaturu motora, napolje temperaturu, koliko ste prešli ukupno kilometara, trip 1, trip 2, trip CD, ne znam šta je, koliko je instant potrošnja. Evo ovdje vidite 3 litra na 4.500 obrtaja, prosječna potrošnja generalno i to je to. Ja uglavnom držim ovako da gledam ukupnu kilometražu i temperaturu na polju, mada možda i bolje da imaš temperaturu samo agregata i vazduha, nemam pojma, tako da to je stvar preferencije. Ovdje imate USB-C socket, što je cool, i ovdje imate opciju da izgasite ABS, tako da to ćemo testiramo sutra negdje kad budemo malo gore tamo u planini, negdje u Pešteri, ne znam ni sam gde. Mislim da je to što se tiče vožnje na autoputu. Da, još jedna stvar za sedište što mi se sviđa, što isto važe i za svaki enduro motor, što može da se pomeraš, dugačko je sedište, možda sedneš više napred, možda sedneš nazad, to mi je cool skroz. Sad imam i jedan ranac i drugi zato što nemam torbe, nosim i opremu i ali možeš i da ustaneš ovako i da zagrliš nogama rezervoar i da ideš, da kruziraš i da se tripuješ da si ptic. Fuzasteri, vibracije ne postoje, dole imaju ove gume na fuzastere, možete se skinu ako volite, vozite baš u čizme i off-road, tako da to je sve cool. Delo mi da su isto kao kad sam bio na prezentaciji Tracera sedmice, da su unapredili ovaj motor još više, pogotovo sad s ovim elektronskim gasom, da bude malo više ispeglan. Poslije ćemo ga snimati malo na Ibarskoj gdje ćemo pričati malo, tamo će bude više rupa i svega, kakva je udobnost preko rupa na regionalnim putevima i tim magistralnim putevima, kakav je menjač, da menjač mi deluje da je malo bolji, ali nije toliko unapređen, rekao bih, kao na modelu Tracer 7 za 2025. Tamo mi je bio nekako prenos kratak i lep, nekako mekši. Ovdje i dalje malo da kažem tvrđi, što možda ima smisla, zato što verovatno pretpostavljaju da će Teneru da voze ljudi koji voze off-road čizme, da ti treba malo veći, da kažem, hod nogom, tako da možda je to razlog, možda ne, ali menjač je jednostavno malo tvrđi. Ono što mi se sviđa kod menjača je što, kako se zove, precizan. Znači, bukvalno nije mi se desilo nikad da promašim brzinu i spadnem iz brzine ili bilo šta drugo. Menjač je sad još bolje razrađen, znači kako šalta, fantazije. Znači, šalta kao da je razrađen motor. A koliko smo prešli? Pa dobro, 370 km. Malo se vozimo po Ibarskoj. Ono što mi se sviđa s ovim motorom, kako ti sigurnost daje preko ovih rupa i koliko je udoban. Ovdje se vozim sa autom, to je pakav. U principu da, ja sam samo malo da snimim ovdje na Ibarsku. Vidimo kako se motor vozi po krivinama, kočnice. Bih rekao da su i dalje malo slabije, isto kao na prošlogodišnjem modelu. Ne vidim tu neki upgrade, ali dovoljno ok koč, imaš lep osjećaj na kočenju, to mi je bitno. Ove gume isto kao na prošlogodišnjem modelu su fantazija, deluju super i za asfalt i za sve, a motor je da se vozi i po ovim krivinama, pesma. Stvarno, sviđa mi se baš. Tako da, Tenerica, i sviđa mi se sve ove rupe kako upija, to je ekstra.
bukvalno ne osjećaš ništa. Menjač mi deluje da se baš lijepo razradio. Na početak mi je bio malo tvrd. Sad mi je pesma. Sviđa mi se, ima lijepo motorno kočenje kad ga baciš u manju, to mi isto cool. I da, inače prebacili smo se u sport mod, da znate. Tako da ovdje sad responsivnost gasa malo bolja. Onaj drugi mod je više za kruziranje, da kažemo možda čak i ekonomičan mod vožnje. Ova je malo, eto, ti treba snage. Motor za sad prešao sam, koliko to neki 150 km iz cuga, jedino mi vrućina smeta, a motor ne bi se skidao s njega, nego je toplo baš. Pa sam morao da stanem da se malo osvežim. Evo polako, jedan po jedan. Evo ga, vidiš, velika rupa, ja pogodim, ništa, motor, pa upi i kaže, slobodno ti vozi, brate moj. Kočnice, ne znam da li mogu da se našteluju da budu još oštrije, ja bi još malo naštelao, ali kapiram, opa, šta je ovo, pala grana jebot. Ova krivina dugačka, karama zna. Ali tenera to pegla sve bez problema. Tako da, iskreno po krivinama, lijep motor skroz za vožnju. Nije da se čuje krivine kao neki sportak ili bilo šta, ali uliva dosta poverenja, iskreno, to mi se sviđa. Zato što, ne znam, na moj XSR ili na nekog sportaka, kad pogodim rupu, malo bude, ako nije dobro vešanje, malo ti bude frkica. Sa ovim motorom kad pogodiš rupu znaš da već ništa se desi. Sedište, posle dužeg sedenja vidim da u principu bi moglo bude bolje. Vešanje, osjećam da radi fenomenalno posao, ali sedište bi realno moglo bude bolje. Tako da ne znam da li može da se upgradeuje na obični model sedište od relije, verovatno može. Vešanje toliko dobro radi posao, ovaj zadnji amortizer, pogotovo kad sam opustio preload. Sad mi je i dovoljno tvrd i dovoljno udoban da mogu da uživam. Čak i kamen neki da mi izleti, evo sad kod ovih rupa. Motor, samo to, papap, i vratite, gdje treba budeš. Tako da, zanimljivo. Ono što mi se isto sviđa na teneru, što možeš lagano da ustaneš i da malo se protegneš, ohladiš cijelo telo, brat. I onda te iz kamiona gleda, a ti u ravni visinom negde sa njim. Na prodaju parcela 13 arije. Ovo kad ustaneš možeš lijepo da vidiš i reklamu i sve. Idemo da sednemo, sviđaju mi se ovi fuzasteri, veliki su baš. Znači ustaneš bez problema. Kako lijep ima zvuk. Iako je prigušeno, osjećam kako to se lijepo čuje. Danju smo pod palmama. U principu tenera, kao što sam i pričao i za prošlu i ovo, najsvestraniji motor, ja mislim, što možeš da kupiš. Možeš da ga voziš po putevima, autoput, snage ima dovoljno da pretičeš, da obilaziš, udoban, solidno koči, nije ne koči ekstra, ali solidno, lijepo se vozi, a sutra ćemo da ga testiramo kroz prirodu, u njenom prirodnom okruženju. Vidimo kakva je tenera za gradsku vožnju, provlačenje, udobnost. Inače utisci posle 450 km deluje mi da se menjač razradio, da radi sve bolje. I ono što sam primetio je da pri većim obrtajima radi još bolje. Ajde ovdje traction control. A da, još pogotovo kad si u ovom Explore modu. Laganc. I kad šalta, ajde ovdje vidimo ABS kočnicina, klizav asfalt. Ajak, nema šanse prokliza. ABS, niti se upalio, niti što. Tako da, sviđa mi se to. Sve to radi kako treba. I za grad radi. I sviđa mi se preglednost. Znači, bukvalno kao da vidiš iznad auta kad se voziš. I šaltaš ga kao 125-icu, ali
Idemo gore kroz oslobođenje, gore su rupe. Da vidimo kakva je situacija. A devojko će lijevo, hoće. Izvini devojko. Zanima me kako se ovdje motor ponaša, pošto ovdje ima rupa koliko hoćeš, ali mislim da ovo tenera guta bez problema sve. Op. A da. Znači u ulicu kad vozim bilo šta 20 mogu da idem, brate, zbog rupa. Sa tenerom mogu da idem 50. Mislim, ne preporučujem da se ide do 50, ali čisto matematike objašnjavam koliko je vešanje dobro na teneru. Kočnice sviđa mi se, progresivne su, nisu previše agresivne, ali kad ti treba možda da se navališ, da ih uhvatiš jako. To mi je cool. Dobro, visoko si. Ovdje kad bi se još malo pomerili, možemo se uglavimo. Može. Ovdje ovaj džip, ali prošli smo. Opa. Pa dobro, u principu možeš se provlačiti s njim. Sviđa mi se, nije strašno. Visok si, pregledno ti je sve. Možeš da vidiš naprijed 2-3 auta, što je super. Tako da to je sve cool. Epa, welcome to beautiful Pešter. Sad se vozimo sa tenerom kroz Pešter. Plan je da je odvedemo na Vidikovac Molitva i da se popnemo gore do Uvca, zato što gore znam da nema saobraćaja. Mislim, ima i nešto malo off-road puta. Mi smo svakako u fazi razrade, nećemo nešto da ga stiskamo previše. Tako da idemo se uključiti na put i uživati prirodi. Vidjet ću ako bude imao neki put da se ode vamo u livade. Da odem tu, se vozim sa tenericom negde po poljani. Vidimo kakva je za vožnju po ovim putevima. Fantazija. Brat, ovo ti je motor za ove stvari. Op. Nisam neki enduro vozač, odmah da se razumemo. I ovdje je zatvoreno. Taman sam mislio da mogu se provučem gore, da ode malo u ova brda. Ali nema veze, da li ćemo se okrenemo ovdje. Preko ovih džombica. Treba malo zategnem zadnji amortizer. Ali ono što je bitno, kako je dobro kad se ustane na njega. Jedno skretanje neuspješno. Ali po putevima, brate, ovim regularnim, motor se ponaša fenomenalno. Znači, možda ga voziš i na putu i van, lagano. A vidimo ovamo šta je ovaj put. Evo, ovo je poenta sa tenerom. Na primjer, ja sa XSR-om, ovamo nikad ne bi skrenuo sa tenerom. Sad ćemo da testiramo, u sport mod smo, da vidimo kako radi ovaj đavo traction control, da odvrnemo pun gas. Dobro, nismo možda smeli baš pun gas, ali čisto sam teo da pokažem da traction control bukvalno ti oduzima gas kad krene točak da gubi trakciju, što je super. Idemo ovamo. Ono krene točak, ali vidiš pali se traction control gore na lampici. Tako da, to je skroz cool. Ovamo gdje smo došli, nemam pojma. ABS se pali pozadi, neće blokirati točak. Inače možete da ugasite ABS lagano kad zaustavite i onda će da vam blokira točak skroz. Ali ovako sa traction controlom i s ovim lagano može da se iskontroliše. Ovaj je put baš zahtevan, malo tehnički, što se kaže. Ja nisam tehnički vozač endura, mislim da skoro penjemo do nekih kuća, ali čisto da vidimo
koliko je motor ok se vozi, daj da otvorimo, da uđe malo vazduha, zato što ne mogu da dišem. Uf, nema vetra svakako ovdje, a motor podnosi sve bez problema. Ovamo je već tehnički pakao, ali može da se ustane na motoru lagano i u drugu vidiš voziš na 2000 obrtaja, motor nema niti vibracije niti išta i podnosi ove rupe sve bez problema. Inače pričat ću i posle, ali promijenili su malo položaj i vešanje, dosta da kažem sad bolje upija i rupe i sve. Kao što vidite ovdje ima rupa i put je show. Tako da samo nadam se da neće mi ovdje pobegne i padne negdje motor. Ali zanimljivo je da možeš sve sa tenerom da prođeš, gledaj. To je show. Proći ćemo nekako, rakice treba se vratiti. Gdje smo došli, brate moj, od više puta nema. Sad ide trava. Ali idemo da vidimo koga šiša. Jednom vozimo teneru. Da vidimo gdje ćemo se popnemo, popeli smo se na brdo, bro! Idemo! Odvrneš gas, okreće se točno zadnji. Fantazija. Tako da, ovo je bukvalno put gdje koze idu i ja sa tenerom. Ovdje negdje sa strane gleda kakav pogled na vrh broda gdje smo došli. Ali evo odavde pogledate, evo je rupa velika, hop, ali 21 točak to guta sve. Eno ga čak dole vidim put, asfalt na koji treba da se vratimo. Samo sam te da vam pokažem i naj put desno, vidiš to je cool, gara ide negdje u šumu. To mi je cool. Moramo se vratimo samo bezbedno. Ovdje sad rupa svega koja je sad bolja trasa, leve ili desna, ajmo u levu. Deluje mi manje kamenčića koji mogu da me bace. Ova desna je sad malo zeznuta, idemo kroz sredinu. Živi mi sve. Ovaj motor je show. Šta sve može da pređeš s njim. Evo je prednost sa tenerom. Da imam teneru, ja bi sve okolne puteve ovako istražio. Zato što znaš da možeš i lagan se skroz. Tako da, to je cool vešanje. Za sad nijednom nije udarilo u donji maksimum ili granicu, bez obzira na ove rupe, džombe, ok, možda neki off-road vozači će reći da sam ja i nesposoban vozač, sve to, ali to je sve ok, nego čisto prenosimo iskustva i osjećaj da je Yamaha radila nešto s vešanjem. Ovdje je neka rupica veća, mnogo lakše kad se ustane i kad se vozi nego ja. Još nema ni samopouzdanja ni sigurnosti da se vozim ovako sa motorom, ali kad ustaneš je još lakše da skačeš po rupama. Tamo ima neki lijep put kroz livade, možda se mogu i tamo malo srati. Ajde. Free bird. Imamo ovaj put vodi, tamo je neka džamija, tamo su neke kuće. Nema veze, malo čisto da probamo i po travi kako se vozi po vodima rupa, ne znamo, ali čisto malo, boga mi, rupavo. Vraćajte na put. Rakice. Ali pomaka da mu možeš da ga voziš kako god. Da ga stiskaš. Dobro. Ovo je bukvalno kao da voziš na regularan put.
kako ovo da stavim da mi ne ispadne negde sad, treba da mi se napuni ova baterija. I evo zašto je dobar USB-C. Zaboravio sam power bank, ali sam se setio da imam USB-C. Kakva lepa pešter, brat. Fantazija. Ajde testiramo ovdje gume po šljunku. Lagano sve. Ovo mi se sviđa kod ovog motora što možeš kad naletiš nekako negdje na šljunak. Ne moraš da brineš da ćeš da proklizaš lagano, nego gume to progutaju bez problema. I čak i do 5000 obrtaja kad ga vozim i deluje da imam dovoljno snage, što mi je cool skroz. A menjač sve bolji i bolji. Kakve ovdje nizbrdice, bajo. Šta je ovo? Kočnice, ja mislim da nisam komentarisao ni u jednom delu vožnje, ali mislim da su ok skroz. Iako su mi na prvu delovalo slabije malo. Rekao bi da su skroz ok. Bitno da imaš dobar osjećaj na kočenju i sviđa mi se što nisu agresivne mnogo. Što možeš da ih iskontrolišeš. To mi se sviđa. Sad je pitanje da li može se prođe ovdje motor. Pa možemo, ja mislim. Ovdje idemo. Može. Može tenera i kamenje i sve guta. Op. A bateriju isto progutala. Ovo je prednost sa tenerom, možda ideš da hoćeš. Evo ovdje boga mi. Opa. Peli smo se. Kroz kamenje i livade sa tenerom idem ja. Kakva priroda, brate. Fantazija. Eno go onda na vidikovac, što može se popneš, se slikaš. Fantazija. Pazi, prirodu. Kako lepo, brate, fantazija. Ovdje tenera pliva. Prejako. Sviđa mi se gdje sam došao. Pazi što je dobro ovdje ove kućice, brat, prejako iskreno. Ali najjače što ima i krušku. Molitva. Evo, vamo ne možemo s motorom. Ali ajde da vidimo gdje smo došli. Ovdje nog deli uljaške. To mi je top. Imamo krušku da bijemo, koliko moramo da je oteramo. Ovdje ima i kafić, terasica. Ovdje je lepši bre prilaz. I bolji put. Može da se spustiš do dole skroz. Da vidiš vidikovac. Sviđa mi se. Idemo nazad mi. Tenerica nas je poslužila svuda. Prošli smo sve terene. Idemo kući. Da sumiram utiske. Pa ljudi, završili smo vožnju sa ovim fenomenalnim motorom. Izvozali smo se u svim uslovima, kao što ste vidjeli. Može se reći testiranje motora u svim uslovima i kao što vidite, naravno, užasno je prljav, ali to je zašto je ovaj motor napravljen. Finalni utisci u poređenju s prošlogodišnjom Tenerom prvobitno mi je delovalo da je neudobniji, da je nekako krući itd., da mi se taj neki utisak, ali posle prvih 100 km sve se to, da kažem, promijenilo i motor se bukvalno skroz drugačije ponaša. Definitivno, kao što sam nabrojio već na početku videa, mnogo izmena, iako deluju sitne, mislim da dosta poboljšavaju to neko, da kažem, celokupno iskustvo. Kao što, ne znam, ranije zaboravio sam da me nerviralo kad otvoriš poklopac od rezervara, on ti ostane u ruku. Sviđa mi se što je to sad sređeno, dugmićevi sad su konačno
na nekom nivou kako bi trebalo i mislim u prošlogodišnji model nisam testirao po nekim onim rupama i džombama kao što sam vozio i po kamenju i gore u žešću prirodu, a kao što ste vidjeli jesam i nijednom nije zakazalo vešanje stvarno je unapređeno, radi odlično. A TFT ekran odličan, svetlo uveče odlično. Sviđa mi se agregat kako radi, delo mi je da mi je malo bolje upeglan, malo lepši zvuk ima, ne znam kako su tu uradili, ali fabrički ima baš neki lep zvuk. Nije glasan, ali taman, lepo se čuje. Ride by wire u poređenju isto s prošle godine mi se sviđa mnogo lepši odziv na gas, precizniji. Nema nikada te iznenadi, tačno znaš šta radiš, kako kontrolišeš i kočnici, isto to radi fenomenalno. Podesivost vešanja mi se sviđa sad što možeš da podesiš preload na prednje viljuške, shodno svojoj težini, ja preload napred nisam dirao, ali pozadi jesam i to mi je dosta popravilo udobnost vožnje. Sedište, dolazi sa ovim fabričkim sedištem koje zadužuje ture, možda može malo bude neudobno, ali imate opciju da kupite ono reli sedište, tako da to bi išlo verovatno neki upgrade i ja bih mu stavio i Akrapović, pošto sam čuo onaj neki World Raid, kako se čuje, to je još dublji, lepši zvuk. TFT ekran, odličan, pregledan i ono što je najbitnije, kad bije sunce u njega, on se vidi odlično, to je 10 od 10. I ima ove opcije sve povezivanja, da turn by turn navigacija, to mi se sve sviđa i sviđa mi se sad što zbog elektronskog gasa imaš ovaj traction control, koji, brate, baš dosta znači, pogotovo kad voziš po putu sa ovim 50-50 gumama, da te motor negde ne izbaci i ako ti treba off-road da ugasiš, ako si neki iskusan vozač, možeš jednostavno to da ugasiš. Ja se nisam smeo puno igrati, vidjeli ste, malo sam samo stiskao, a ne smiješ ni da odvrneš pun gas kad imaš limit do 5000, ali ok je to sve. Šta bi moglo da bude bolje? Menjač mi je dalje malo tvrd, ne znam da li će bude mekši kad se uradi prvi servis, ali utisak mi je kada ga upalim, krenem se vozim, prvi 10-15 minuta je malo tvrđi, posle kad se kao da se malo razradi i postane dosta mekši. Isto je bilo slučaj na prošlogodišnji agregat, ako ne i tvrđi menjač u odnosu na tako da nemam pojma, to bi voleo da bude bolje. Interesantno mi je i stvarno to mislim da je minus što nisu stavili tempomat, sad imaš elektronski gas, sve predispozicije da uradiš ovde dugme za tempomat. MT-07 ima tempomat, što nema tenera, vrati, nastav. Čudno. I udobnost fabričkog sedišta bi mogla bude bolja, to sam rekao. Tako da, u principu to je to. Idemo još da i njega ocenimo po onim mojim parametrima, da znate, tu imate ispod link do svih testiranih motora i kako su svi ocenjeni. Od 1 do 5 krećemo sa upravljivošću. Definitivno bih rekao 5, zato što najviše sam se iznenadio koliko se lepo vozi po krivinama i sa ovim velikim točkovima i gumama. Vozi si na off-road i gde hoćeš se vozi, po travi, što hoćeš. Stvarno i po gradu je ok za provlačenje, tako da udobnost tu zbog ovog fabričkog sedišta bih rekao 4, ali vešanje je dobro, tako da to mi je negde između 4 i 5. Nemam pojma, ajde nek bude 4. Zabavu u vožnji, nisam imao pun gas da se zabavim pravo, ali sam se opet zabavio i do 5000 obrtaja. Tako da mislim da je 5, pogotovo kad izađeš negde na neki makadam i to i odvrneš pun gas i znaš da neće ništa se desiti. Tako da to mi je super. Performanse kako ide, kako koči, kako ubrzava itd. Ja bih rekao da ovaj agregat samo, mislim, 100.000 tenera od 2021. do danas je prodato, a 400.000 CP2 agregata je ugrađeno u Evropi samo. Tako da mislim da tu nema šta se kaže i mislim da je to i razlog kad kažu što ono, naš, kad uporediš neki Kinezi teneru. Pouzdanost, brate, Japanci. Tako da 5. Cena, kvalitet, isto se nadovezuje za ovo. 11.800, neko će reći ok, mnogo para, ali 11.800, to je skok od 300 € u odnosu na prošlu godinu, a dobija si preko 10 unapređenja, tako da mislim da dobijaš još noviji, bolji motor za 300 € više. Rekao bi definitivno 5, zato što nema šta se požalim. Ok, ti sad kad bi stavio cruise control, možda ovo sedište, bolje, još neke stvari, možda bi cena bila pa se skuplja, onda pa se bili odvikali, ok, dam 12-13.000 € za teneru 700, bla bla, tako da mislim da Yamaha zna šta radi. Praktičnost, pogodan za vožnju, ja mislim da je ovo jedan od najpraktičnijih motora. Bukvalno, ovo je motor koji bi ja volio da imam u garaži, možeš da ga voziš off-road, po gradu, na autoput, u dvoje, šta hoćeš, tako da super je, baš je super. I kad ga staviš u elektronski mod, na Explore po gradu, on se vozi, brate, kao skuter, baš lagano skroz. I izrada i završna obrada,
sa svim ovim unapređenjima, rekao bih petica, samo ću sitne detalje odnosno na prošlogodišnju Teneru. Ne znam, vetroban je bio nekako malo iz 3 dela, bio nešto bez veze, kapice za rezervoar se isto nešto okretala, iščupa se cijela itd. Display isto bio, brate, sad to stoji čvrsto, bukvalno možeš da ga iščupaš koliko stoji čvrsto, tako da mislim da su tu popravili dosta kvalitet. I tu je čista petica, tako da Luka, editor, nek presabere sve ove ocene sad i nek upiše finalnu ocenu. Vama hvala što ste pratili još jednu recenziju na kanalu Motodnevnik. Hvala kompaniji Yamaha Barrel koja mi je dala ovaj motor bukvalno s 0 km na razrađivanje. Sad smo negdje na 690, ja mislim. Tako da do Beograda 686, 276, 900, koliko? 50, 60, taman, dok ga doteram u salon, on će bude spreman za prvi servis. A onda vas posle mi pozivam, možete da zakažete besplatnu test vožnju. Znači, poenta je bila razradi motor, da možete vi da testirate, a ja sam teo da vam prikažem motor u svim uslovima kako funkcioniše. U principu, to bi bilo to za ovaj klip. Hvala što ste pratili još jednu detaljnu recenziju. Ako vam se svidela, lajkujte ovaj video. Ako nešto nisam otkrio, pišite u komentarima ako vas zanima još nešto. I kako se zove, vidimo se u nekom narednom klipu. Do tad ne menjajte kanal, na pravom ste mestu. Ćao!